Ana, ne smeš da zaboraviš. Danas popodne ima čas plesa. Petra, čas plesa? Kakav čas plesa? Kako šta? Nisi valjda ozbiljna, pa trebala si da se prijaviš. To je plesni kurs za plesanje u paru. Pričala sam ti o tome. Plesanje u paru? Da, standardni plesovi ćemo učiti. Dobra, Ana, moramo da idemo. Sigurno ima tamo i puno dečaka, pa moći ćemo s njima da plešemo. Da li sam to dobro čula? Vas dve želite da idete na ples? Mislim da to nije za vas. Pa vi to sigurno ne umete. Ja već godinama plešem, a pogotovo ti, sestrice. Ti imaš dve leve noge. Ja nemam dve leve noge. Ja znam da plešem. Ti znaš da plešeš, pa naravno da ne. I ko je bi uopšte dečak želao s tom da pleše? Pa ne znam, možda te se u pravu, možda niko neće želiti sa mnom da pleše. Ako hoćete idite, baš me briga, ja sam već u naprednoj grupi. Naravno će neko želiti s tom da pleše, Ana, misliš? Pa naravno. Dobro, morat ću prvo da pitam svoje roditelje, ali dobro, razmislit ću. Pa ne znam da li da idem na čas plesanja u paru, da li je to nešto za mene? Ne znam što će mama reći. Sigurno će reći da je glupo. Ćao, Ana, pa ti si već došla. Da li si završila školu? Da, jesam. Šta? Toliko već sati? Kako je proletalo vreme. Ne znam šta se danas sve dogodilo. Morala sam Emu čak u bolnicu da odvedem. Udarila ju je struja. Strašno. Šta? Emu je udarila struja? Da li joj je dobro? Da, sve u redu. Ne mora da brineš. Pa htjela sam nešto te pitam. Petra želi da idem s njom na časove plesa za plesanje u paru u plesnoj školi. Ana, pa to je sjajno. Misliš u plesnoj školi dance? Tamo sam ja išla. Odlično je to bilo. Mislim da znam još par pokreta. Mama, šta radiš to? Pa plešem, Ana. Ne možeš da zamisliš koliko je to zabavno bilo. Bila sam s tatom tamo. Nije preostala ni jedna druga devojka. Da li želiš da nas dvoje plešemo? Pa, više bih volila s nekim drugim da plešem, ali dobro. Odlično, svako ima svog partnera, onda možemo da počnemo. 1, 2, 3, 4. Izvini, još nisam dobro u ovome. Izvini napred ako te nagazim. Nema problema. I ja još ne znam dobro da plešem. Vežbat ćemo zajedno. 1, 2, 3, 4. Ti mladiću, vidim da ti ne uspeva. Hajde, pokazat ću ti kako to ide. 1, 2, 3, 4. Mislim da sam razumeo. O, bolje mi je da plešem sa Jelenom. Da, odlično, sjajno to radite, Nikola. Nikola, možemo posle ovoga nešto da popijemo? Donekle je bilo zabavno. Da, ja tako mislim. Trebamo još da vežbamo, ali za sad nam dobro ide. A ja moram reći da mi je drago što nisam našao drugu partnerku. Sada si ti moja partnerka, može? Da, može. Onda se vidimo sljedeći put. I onda smo, Ana, nastavili da idemo u plesnu školu. Često smo odlazili. Naučili smo svaki standardni ples. Dobro, i vi ste, znači, išli? Da li da ja idem u tu istu plesnu školu? Pa naravno, Ana, platit ću ti kurs, ne budi toliko stidljiva. Petra, to sam ja, Ana. Moja mama mi je dozvolila da idemo na ples. Dobro, u redu. I ja ću da pođem. Petra, pa ovdje nema nikoga. Mislila sam da počinju u 3. Ne, tek u pola 4, ali mislila sam da ćemo zakasniti. Zato sam požurila. Ovdje baš super u ovoj plesnoj školi. Idi ti prva. O, vidim dve nove učenice, uđite, ne budite stidljive. Ja sam Petra, a ja sam Ana Jovanović. Ja sam Eleonora Jovanović, to mi je poznato. Imali smo jednog Nikola Jovanović u našoj školi, on uopšte nije znao da pleše. Da li ga poznaješ? Ne, Nikola Jovanović ne poznajem. Deca, pošto ste poranili, možete ovdje da sedete i da popijete nešto. Uskoro počinjemo. Hej, da li ste i vi došle na kurs za početnike? Da, tako je, i mi želimo da naučimo da plešemo. Petra, pogledaj ko je još došao, Emilija. Super, odavno vas nisam vidjela, nisam znala da i vi ovdje dolazite. Već je nekoliko djece došlo, da, puno je. Ali nešto sam primijetila, nešto ovdje nije kako treba. Šta misliš, Petra, ne znam na šta misliš. Ana, zar nisi primijetila, ovdje ima samo djevojčice. Nijedan dečak nije došao. Stanite, si ovdje. Devojčice na jednu stranu, a dečaci na drugu stranu. Da možemo odmah da počnemo. Toliko devojčica, a samo jedan dečak? Kako to da uradimo sada? Pa to nisam primijetila kod prijavljivanja. Samo su devojčice u ovoj grupi, samo jedan dečak. Pa ti možeš birati. Izaberi mene. Ja sam htjela sa dečakom da plešem.
Možeš mene izabrati. Da li želiš ti sa mnom da plešeš? Da, rado. Pa dobro. A ostale devojčice neka izaberu neku drugu devojčicu za plesnog partnera. Pustit ću muziku i možemo da počnemo. Pa ovo je čudno. Mislila sam da ćemo puno momaka ovde upoznati, ali samo jedan je ovde. Upravo si. Možemo da pitamo Davida ili Filipa da li hoće da dođu. Hvala vam što ste gledali Play With Me, igračke za decu. Vidimo se sledećeg puta. Ćao!